Hoćete morati na ulicu ili? Ja se nadam da neću. Ne bih voleo više da se vraćam na ulicu. Ja sam Nikola Vranić. Rođen sam u Beogradu 69. godine. Trenutno sam na ulici, u stvari već 3,5 godine živim na ulici, po ulazima se, snalazim se čak i na klupama u parku kad je toplo vreme. Beskućnik sam. Ni malo mi nije lako. Ovako je krenuo razgovor sa Nikolom pre 3 meseca. A ovako je danas. Iako nema telefon u tačno vreme, nalazimo se na dogovorenoj lokaciji. Nažalost, nije se promenilo mnogo toga i dalje sam na ulici s tim što sam, evo, zahvaljujući dobroj volji ljudi u ovom ovde starom slavi, imam smeštaj, tako da noću, Bogu hvala i tim ljudima, eto, sad od nekog 1. oktobra sam tu. Toplo je, fino, ne žalim se, a ovo ostalo je uglavnom sve po starom. Možda ste ga viđali na ulicama Beograda, možda ste pomislili da je lepo obučen, možda niste obraćali pažnju na to da je Nikola ispruženom beretkom molio za pomoć i da je beskućnik. Imao sam ja period kad sam imao onako kosu, zapušten bradu do ovde. Stvarno sam izgledao kao oni najgori beskućnici koji ne da su dekadu na ulici, nego kao da su od rođenja na ulici. E, tako sam izgledao dok se jedno jutro nisam smučio samo sebi odmah. Pa nešto, ono, s ulice prva berbernica. A to je slučajno jednom prilikom neko da li od prolaznika ili da li neki od mojih poznanika, prijatelja, kao dao taj meni nadimak, kao jao, Johnny, oblačiš se kao dandy. I onda je kao nešto to nestalo iz upotrebe, ostalo je na Nikola i Johnny. I onda je ponovo zaživalo kad sam krenuo da živim po ulici, kao jao, vidi beskućnik, a oblači se kao dandy. I onda beskućnik dandy. Imam neke košulje, pantalone, mantil, kaput, 3-4 sakoa, 5, koliko, i to je to. Na to kako sada izgleda, kako se ponaša, oblači, uticalo je ono čime se bavio od malih nogu. Balet! Od malih nogu je mene majka krenula da voda to. Po galerijama, slikarstvo, pa onda balet, pa glum, pa telje dve. Iz atelja 212 nisam izlazio. Prvu predstavu koju sam odigrao posle smrti mamine, bila mi prazno, skroz, ono, u publici, završava se i aplauz i sve. I nedostajalo mi ono njeno kad čujem bravo ili kad me kudi posle predstave, nisi onaj deo dobro odigrao. Nakon gubitka roditelja, prodao je stan, potrošio novac, usput je i bez posla. Skoro 4 godine ove ulice su njegov dom i većinu dana provodi šetajući. Probali nešto da radite za ova 3 meseca? Je bilo neko posla? Pa nešto sam u kafeu jednom samo zamenio druga na nekih 10 dana. Pa drage, rado bi prihvatio posao, naravno. Onda bi rešio i smeštaj, imao bi kako tako priliv novca.
dešavalo se, prođu pa se vrate, pa kažu, treba vama neka pomoć, financije, ovo, jel vi? Pa je bila i žena neka, kao, ja izvinite, jel vi prosite? Ja kažem, pa mnogo ste lepo obučeni, što kaže, ne vidite za neki posao. Nemojte to da radite, ne ide to uz vas. Ja Nikolu Vranića znam od 96. godine. Mi smo zajedno igrali u teatru pokreta Mi Mart. To je jedan stvarno vanserijski čovjek. I što se tiče ljudskih osobina i umetničkih osobina, stvarno neko ko ovakvu sudbinu nije zaslužio. Možda jeste beskućnik, ali životne navike identične su mu kao i pre. Proveli smo jedan dan sa njim. Ustanem ujutro, očešem bradu, a da sad nemam bradu. Mesecima sam nosio bradu i neki dan odlučim da skinem, sad ne ličim na samog sebe. Možda me zato i ne prepoznaju već. Morat ću opet da pustim. Pa popijem negde kaficu sa drugarima, a onda se malo promuvam kroz grad, pa odem nešto doručkujem. Onda ako ima neka izložba, postavka u Sanu galeriji ili Ulus ili tako nešto. Pošto ja volim da obilazim to slikarstvo. To večer kad se spusti, pa gde ću da prenoćim? Preko dana ono, pa prođe dan, prošetam kroz kafe, odem kod drugara u restoran, nešto pojedem, popodnem, neku knjigu uzmem, pročitam. Odem do bioskopa, zgrejem se. E onda nešto, kad se bliži to 9-10 uveče, gde će kući? Odišavalo si da se zavučem ono po onaj... Ono vreću za spavanje, pa usred februara spavam na ulici. Pa se probudim od hladnoći. Dobro se nisam razbolao, neki sam naukao neko sranje. Gorko neko iskustvo, pravo da vam kažem. Kad zagledam to i to tako tumaranje po ulicama i ulazima i pa vas stanari pitaju ko ste, šta ste, pa čak i neki zovu nadležne organe, pa oni ili dođu ili ne dođu, ali onda se nađe neki pametan pa kao tako da se izbaci iz ulaza, napolju pljusti, vetar, grozno da kažem. I da Bog da se ne vratilo ni meni ni nikome. Pošto je trenutno smešten, zahvaljujući gledaocu koji je želeo da ostane anoniman, veče mu je ipak drugačije i malo lakše. A pošto smo se našli u petak uveče, kada veliki broj ljudi ide na razne premijere, Nikola se prisetio i nekih svojih. Pa da ono na početku, kad same karijere, sam, da se ne lažemo, voleo to kao, jao, premijera, jedva čekam. A to je ono, mlad si pa si željan. Popularnost. Posle sve to prođe. No, volao sam ja to mnogo. Tako sam toliko volao da sam na jednoj predstavi sam imao ligamente sam, ono, osetio sam kako tu nešto koleno kvrca, ne? Ali ipak sam predstavu doterao do kraja. Posle kad sam video nešto mi liče koleno, urgentnom sam završio. Posle 3 godine od kako je poslednji put igrao, zaigrao je i za nas, bar na kratko. Valjda će i posle 3 godine naći krov nad glavom, jer iz smeštaja u kom je sada mora da se iseli do 1. oktobra. Vadit ću se snaći ili će neko se ponovo pojavi da mi pomogne s nekom sobom nešto, bar da ne budem na ulici. Čista soba, toplo kupatilo, ni ne treba više.